Gospodine načelniče, ovaj razgovor želim da započnem onim najaktuelnijim. Svakodnevno imate kolegijume sa načelnicima, sa ljudima koji su, da tako kažem, u prvoj liniji rukovođenja ovde, pa me čisto interesuje šta je ono što na kolegijumima čujete kao raport, kao informaciju, što može da bude dnevno aktuelno. Pa dnevno aktuelno je tome, o tome sad šta je prioritet opštinske uprave, ono što je aktuelno. Prioritet je da se obezbedi odgovarajuća dokumentacija, mislim na dozvole, na sve upotrebne dozvole, da bi mogle da se ovaj most, drugi ring, otvori i stavi u funkciju saobraćaja. Drugi prioritet je privršavaju se radovi i dobijanje dokumentacije za zatvoreni bazen. Ne očekujem da se to završi negde do septembra moguće i početkom oktobra, što se tiče dokumentacije. Hteo bih iskoristiti vaš medij, s obzirom da sam čuo od jutra da su neopisive gužve na šalterima za plaćanje poreza. Najverovatnije su naši građani dobili neku lošu informaciju da onaj ko ne plati na vreme porez, da će biti podnošene prekršajne prijave, da je kazna 50.000, pa je, mislim, dosta gužva. Ja mogu da kažem u ime opštinske uprave da eventualno će da dobiju, ako nisu dobili opomene, da prekršajne prijave, mi nikad nismo pisali odmah, pre nego da građanina upozorimo na svoje zakonske obaveze i da ne prave gužve, s obzirom da još vrućina i tako dalje, da imaju vremena, ako imaju volju, da izmire svoje obaveze i da neće biti podnošene odmah prijave. Prijeve će biti podnete protiv nesavjesnih građana i pravnih lica koji nemaju nameru da plate porez na vreme ili nemaju nameru uopšte da plate. Eto, to su neki prioriteti, osim tih svakodnevnih poslova kao opštinske uprave koje je servis građana, znači po izdavanju nekih dokumentacija, uverenja i tako dalje. Da. E sad, moje, u stvari, prvo pitanje odnosilo se na porez. Mi smo pre neki dan razgovarali o tome, rok je bio taj i taj, vi ste i tada rekli da ćete napraviti jedan korektan odnos prema građanima, da se ne stvara panika i tako dalje. Da malo kažemo o suštini tog plaćanja, koji se iznosi, na koji način opština pristupa svemu tome, s obzirom da znamo kako je trenutno materijalno stanje naših ljudi. Pa da vam kažem, znači mi, što se tiče kapaciteta naše lokalne poreske administracije, mi imamo zadovoljavajući kapacitet. Međutim, što se tiče službe gde može da se plati porez, znači mi ne možemo da povećamo broj šaltera, znači trenutno imamo i dva. Zato ja i koristim apel preko vašeg medija da se ne stvaraju gužve, jer oni su već zakasnili, pa su zakasnili. Prijave neće biti podnošene. Opet kažem, kod građana koji imaju nameru da plate, neće biti podnošene i nisu ni podnošene do ovog trenutka. Znači, mi ćemo da sad čekamo određeni period vremena iz kojeg ćemo da zaključimo ako se ne plati, da oni nemaju, da neko nema nameru da plati. Da. Prema tome, strpljivo, nema da gube i vreme i po ovom još toplom i sparnom vremenu da gube zdravlje. Što se tiče samih iznosa, kada su u pitanju porezi, stope i tako dalje, kako je situacija? Situacija je da mi smo ostavili sve vrste poreza na istom nivou kao i prošle godine, da nemamo povećanja nigde. E sad, bit će jedna novina, a to je nešto što nije naplaćivano od kako je to prešlo na lokalnu poresku administraciju, a ranije je bilo kod Republičke poreske uprave. Pokušat ćemo, u stvari, radit ćemo na realizaciji naplate poreza na poljoprivredno i šumsko zemljište, što dugo godina nije rađeno. I ja mislim da svako ko je vlasnik takvog zemljišta treba da plati porez. Mi smo odredili neke cene, gledali smo da prilagodimo pojedinim katastarskim opštinama da te cene budu realne i ja ne očekujem da će to biti neki veliki namet. Jer je neka naša koncepcija je da širimo krug poreskih obveznika,
a ne da povećavamo se. Kada već govorimo o prihodima, to je jedna od stavki u budžetu opštine na onoj levoj strani prihodi. Kad govorimo o prihodima, ali ajde i o rashodima sve ukupno, ajde još šire o poslovanju opštine. Pre neki dan je jedan od vaših ljudi rekao da je Pirotska opština među retkim opštinama koja se ne zadužuje, koja ima stabilna sredstva na račun. Tako je. Znači mi unazad možda i 3 godine otprilike naračunujemo konstantno, znači ja svako jutro dajem izveštaj predsedniku opštine, znači negde oko 2 miliona evra. Tako stanje. 2 miliona? Evra. Evra. Tako stanje i na današnji dan, znači imamo negde, danas je ovo plaćanje 15 miliona, a stanje negde oko 260. Ima opština, sad i da se upoređujemo, zašto se ne bi upoređivali, jer na kraju krajeva rezultati na kraju godine pokazuju i način na koji se radi. Ima opština koje su se zadužili do guše, ima opština koje imaju kredite, ima opština koje na različite načine dobijaju od vlade Srbije određena sredstva. Kako mi tu stojimo što se toga tiče? Ništa nam niko nije poklonio. Ima gradova i opština kojima su neka sredstva čak i bespovratno davana. Ne. Vi znate za to, je li tako? Mi od tog drugog nivoa vlasti, mislim na centralnu vlast, ne dobijamo. Znači dobijamo one transfere koliko je po zakonu o finansiranju lokalne samouprave određeno. Znači svaki mesec 22-23 miliona. To je, da kažem tako, redovan prihod. Stvar je u domaćinskom ponašanju i upravljanju budžeta. I zavisi ko, da se ko donosi budžet i ko ga pravi. S obzirom da se ovde je kod nas stavljena vlast već 7-8 godina, možda i celih 10, i da mi pravimo realan budžet, za razliku od nekih drugih gradova i opština koje imaju problem sa plaćanjem, najvjerojatnije su njihovi budžeti da je prihodna strana nerealna i da su im to neke želje koja prati i rashodnu stranu i da to oni ne mogu da ostvare. Pa onda imaju problem i oko plaćanja svojih budžetskih korisnika, kao što su škole, vrtići. Znači, mi taj problem nemamo, nećemo ga ni imati. Radimo realan budžet koji je zasnovan na realnim prihodima. Domaćinski se ponašamo prilikom trošenja budžeta, onako odbornici izglasaju i to je to. Što se tiče nekih kredita? Zvanično, znači, je, ajde da kažemo, da ima nekakav, to je kao, može se kaže da je kao kredit, ali nije klasičan kredit, znači, to se po otprilike završava oko zatvorenog bazena, znači, i mi, Republika, po 50%, mi to na vreme izmirujemo sa kamatom. Jemci smo za KFE program za vodovod i za toplanu, gde im pogotovo toplani povremeno pomažemo i finansijski iz budžeta i to bi otprilike bilo to. Ono sve se zasniva na realnim prihodima budžeta. Vi ste poznat kao čovjek koji pravnu materiju poznaje odlično i pretpostavljam da ste ovaj zakon o smanjanju broja zaposlenih u javnom sektoru i u lokalnim samoupravama dobro proučili i, da tako kažem, preneli u naše okvire. Bilo je nekih informacija po medijima, saopštenja, te ne znam, 30, 40 i tako dalje, koliko mi viška imamo, s obzirom da je predškolska ustanova ušla u tu masu. Sad kad se malo sleglo sve to, kod nas u Srbiji obično se prvo prave halabuke, pa onda pogledamo realno stanje. Kako je realno stanje? Realno stanje je za javni sektor opštine Pirot, da ne ponavljam ko se spada u taj javni sektor. Da, to se zna. Je po meni ima minuli rad našeg ponašanja još kad je donet prvi zakon o maksimalnom broju zaposlenih 2008. ili 2009. godine. Da smo mi još tada poštovali taj zakon za razliku od drugih gradova, od većine gradova i opština,
i da ćemo sad da iskoristimo ovaj, to naše zakonito ponašanje time što ćemo na jedan, po meni, dosta bezbolan način da uđemo u realizaciju ovog novog zakona o maksimalnom broju zaposlenih, odnosno racionalizaciju u javnom sektoru. Zakon je donesen, mislim da je stupio na snagu, nisam baš siguran, ne brojim koliko je dana prošlo, a na potezu je, znači, po zakonu vlada Srbije, ona je dužna da u roku od mesec dana od dana stupanja na snagu ovog zakona donese akt kojim će odrediti ovaj maksimalan broj zaposlenih za svaku lokalnu samoupravu, odnosno javni sektor lokalne samouprave u Srbiji, pa i za opštinu Pirot. E, izvinite, to podrazumeva da ste im vi već slali određene informacije na osnovu kojeg će oni praviti te preseke? Ne. Znači, drugim zakonskim propisima je uveden registar zaposlenih, da. Tako da je, znači, oni imaju ministarstvo financije, ima sve podatke. I koliko je zaposleno na određeno vreme i na neodređeno, i koje su plate i koja su primanja, imaju sve. Skener pravi. Na dlanu. A onog trenutka kad vlada Srbije u tom roku koje sam vam rekao odredi, znači taj maksimalni broj za opštinu Pirot, mi opet pa imamo ovaj obavezu da aktom skupštine opštine ovaj, na sednici prvoj, pretpostavljam, ovaj donesemo akt o maksimalnom broju za svakog korisnika posebno koji čine taj javni sektor u Pirotu lokalne samouprave. I na osnovu te odluke Skupštine opštine Pirot su ti pravni entiteti su obavezni, odnosno njihovi direktori i rukovodioci su obavezni da postupe i da donesu nove sistematizacije radnih mesta i da izvrše racionalizaciju onako kako bude donela za svaku posebno, znači, odluku Skupština opštine Pirot. Neke moje prognoze su da mi ćemo na neodređeno vreme to vrlo zaposlene, vrlo lako da rešimo. S obzirom da ima ljudi koji već ispunjavaju uslove za, jedan od uslova za starosnu penziju, ima ljudi koji ispunjavaju uslove za tržište rada, a dužni smo da sprovedemo i anketu za ljude koji imaju više od 2 godine nije potrebno na tržište rada da se mogu i dobrovoljno da se jave. I bit će određeni broj ljudi koji će biti kojima neće biti produžen ugovor ili ugovor na koji su zapošljeni na određeno vreme, jer mora da se krećemo u okviru 10% u odnosu na dozvoljen broj. Tu očekujem, znači, isto određeni broj ljudi da im se ne produži ugovor. I sve u svemu ne očekujem neke probleme oko strovanja tog zakona u Pirotu. Za ostalo ne bih komentarisao. E sad, grad je zatvoreni bas. Tamo će biti potrebni ljudi. U svakom razgovoru i sa direktorom komunalca i vodovoda i toplane, o tome smo vi i ja razgovarali, svako od njih kaže da mu nedostaju radnici. Nadam se da će to biti nekakvog prostora. Ali konkretno, recimo, kako će se uposliti ljudi koji će raditi u zatvorenom bazenu, u jednog i stadionu omladine? Pominju se te agencije. Kako mišljenje imate i o tome? Pa, znate šta, bilo je i do sada određenih zakonskih propisa koji nisu išli na ruku lokalnim samoupravama. Mi sve vremeno nismo imali imovinu, znači sve je bilo republičko. Sva imovina je bila u svojini Republike Srbije, pa smo nalazili rešenje u praksi. I sada, znači, mi moramo da nađemo neko pragmatično rešenje. Znači, ako nama ne dozvoljava zakon o maksimalnom broju da prijemo nove ljude, a on dozvoljava ako imamo manje, pa možemo do tog maksimalnog broja. Morat ćemo da iznađemo rešenje. Znači, jedno od rešenja je da se određeni broj ljudi pošalju na obuku i da se angažuju agencije gde će ti ljudi zvanično da rade. Znači, mi već to imamo iskustva oko obezbedjenja, oko očišćenja, i ako je
to je jedina mogućnost, mi ćemo tu mogućnost da iskoristimo, znači ako ne možemo da zaposlimo ljude, uposlećemo ih na taj način, jer mi... Da, ali posleće neka radna mesta za kreativne poslove, za rukovođenje, za organizaciju. Morat ćemo da se snalazimo. Znači, sistematizacija za zatvorni bazan je urađena. Znači, ima tamo nekoliko radnih mesta koji nisu za preko agencije, ali ako nemamo drugi način ili drugi modus, bolje da imamo te radnike i preko agencije nego da nemamo druge. Znači, ili ćemo da zaposlimo postojeće radnike pa će oni tamo da rade, znači neće da rade u svojim matičnim firmama, nego će raditi tamo u zatvornom bazenu. Znači, rešenje će se naći, možda je veći problem da taj bazen profunkcioniše i da što više radi na komercijalnim osnovama, da bi oslobodili određeno budžetsko sredstvo neke druge namene. To je mnogo bitnije pitanje nego kako ćemo mi da nađemo rešenje da uposlimo određeni broj ljudi koji će da se staraju o funkcionisanju tog objekta. I za kraj, sasvim kratko, sve politizujemo, pa smo politizovali očigledno i komasaciju. Šta ima novo u odnosu na poslednji naš razgovor? Pa dobro, dolazili su predstavnici GIZ-a i profesor Joakim iz Nemačke, koji je tu stručni konsultant te nevladine organizacije. U stvari, to je vladina organizacija vlade Nemačke. Oni su održali sastanke sa komisijom za komasaciju i posle su održali sastanak u Izvoru sa nezadovoljnim građanima. Koliko čujem, taj sastanak mi je dao neke rezultate. Znači, ja sam to i na medijima rekao. Znači, jedno od načela komasacije je dobrovoljnost. Ako ljudi, odnosno učesnici komasacije, ne shvate da mi njihove želje ne možemo ispuniti u 100%, bez obzira što postoji jedan od postupka, deo postupka komasacije za uzimanje želja. Ako nisu spremni da se odreknu nekih pogodnosti da bi dobili neke druge pogodnosti, od komasacije neće biti ništa i obrukat ćemo se kod donatora. Ako shvate da treba da se odreknu nekih svojih pogodnosti da bi dobili neke druge pogodnosti koje su mnogo veće i bolje za poljoprivrednu obradu i za... Što podrazumeva komasaciju? Što podrazumeva komasaciju, dobit će bolje puteve, obavezan izlazak bar parcela na, uglavnom na dva puta, odnosno na jedan. Dobit će malo ukrupnjeniji posed. I sada ne pričamo o prednostima komasacije. Neće moći svi da ostanu na istom mesto. Neće moći da ostanu svuda gde su pobili... To je prosto nemoguće, tehnički. Gde su pobili pumpe, recimo ga, pošto se bave portarstvom. To je tehnički neizvodljivo svima da se to uvući. Ako to shvate, uradit ćemo, ako to ne shvate. Molim lepo, niko neće nikoga ni da... To je moj lični stav. Da idemo prinudno, da zovemo miliciju, da pravimo cirkus sa našim građanima. Dobro, GIZ bio i otišao, i šta je ostalo? Da li će biti dogovora? Vreme prolazi? Pa znate šta, ne verujem da će biti dogovora, s obzirom da ima negde 70-80, znači ne pričam za Berilovac, Berilovac ima 5-6 nezadovoljnih, u selu Izvor ima 70-80 nezadovoljnih, koji se i loše ponašaju i ne misle uopšte da dobrovoljno vrše da nas puste da ih uvodimo u posled i tako da je ne prihvataju. Znači, ako oni ostanu pri tog stava, bez obzira što ima 1200 učesnika od komasacije, neće biti ništa. Znači, obrukat ćemo se, a ostaće im parcele onake kakve jesu. Neka radimo.